Ajde, nije problem, kažem da najpozvaniji pozvani, ne, ali pozivaju me ljudi da pričam o tome, dakle, koliko sam pozvan, koliko sam stručan za Ameriku, manje više, zaista, tamo je jako kompleksna situacija i čak i ljudi koji su žive tamo i koji su na izvoru, vidim da, da ne barataju svim činjenicama, budući da činjenice jednostavno nisu podastrte pred javnosti. To je najveći problem Amerike što raspolaže sa činjenicama. A ovo jeste, ovo je bio atentat, klasičan atentat, u stvari. Ovo je bilo nešto više od atentata, znate, ovo je, imam više segmenata, evo, treći dan posle toga i ja svaki dan govorim na ovu temu i kažem, otvaraju se sve više se te teme otvaraju. Zaista ima mnogo aspekata. Dakle, ovo ne samo da je bio atentat, ovo je bilo i jedna poruka duboke države, jedno izrugivanje stvarnosti, izrugivanje ajde kažem, te duboke države, običnom čoveku, običnom Amerikancu, Srbinu, Francuzu, bilo kome, da kažu, eto, mi smo u stanju i ovo da napravimo, i ovako da napravimo, i da vas ubedimo da je to bila slučajnost. Ova ličnost je idealno, idealno je odabrana, dakle, on je naravno likvidiran, nećemo znati nikad kako, zašto i tako dalje, imao je savršenu biografiju za Vuka Sabetnjaka, dakle, savršena biografija, za čoveka koji je to uradio i koji je napravio zločin, teo da napravi zločin iz najbolje namere, naravno ne može biti nikad u pitanju najbolja namera, ali evo kad pogledate sada 3 dana nakon toga i kad pogledate sve snimke naravno toga tentata vidjet ćete ženu koja stoji iza i koja telefonira neposredno tate u trenutku hitaca, odnosno ona ne reaguje, možete pogledate Washington Post i druge novine koji izveštavaju. Znači, 24 sata posle atentata da je čovjek da je Trump se uplašio praktično od nekih prasaka, da nije bio atentat. Dakle, imate jednu polemiku, imamo sada polemiku da li je bio atentat ili nije, dakle, to je ona orvelovska stvarnost, to mi je zaista palo na pamet, to je ona beskonačna sadašnjost, kada je sva istorija obrisana, kada su sve slike prefarbane i kad postoji samo partija i postoji samo beskonačna sadašnjost, 3 minuta mržnje i ono što nam kaže partija. Dakle, ta partija duboke države, to njihovo plemstvo duboke države, tako da ih nazovem, su pokazali svoju moć zastrašujuće, dakle, zanatski, to je bio klasičan atentat, 130 metara, to recimo, sada pročito sam 10 nekih bivših snajperista, od Ron Paula do, koji je bio bivši kongresmen, Erika Prinsa, osnivača Blackwatera, svi se slažu da 130 metara za 140 metara čovjek nije mogao da bude tamo, nije mogao da skakuće po krovu, nije mogao, on je pucao, ispod njega su bila, ne znam, dvojica policajaca, ovaj jedan se sklonio kada je video pušku, znači, to su neke neverovatne stvari, a ne smemo da zaboravimo da je to jedan čovjek platio život, dvojica su teško ranjena, dakle, jedan klasičan zločin.